Y pues así me interpretabas, maestro, das los ames, hijo, y tus modernas o Minecraft, tú. Anda, volengo, tus monatra, el cucho. Vite. Na derve tu. Vite tu, ima češ. Malo sam išao u rudnik pa ćemo ići dok svane dan, evako, ovdje mi je soba. Nema kreveta, jebi ga. E, ovdje mi je kuhina. Je li dobro? Jeste. Ko kaže da nije dobro? Evo, zvanjava. Ej, ovo se... Može otvoriti... Ajmo odmah. Ajmo sam, ako bude neka koga. Nešto blizinu da tipa. Nimam hrane, ajma ovdje 100%. Nekaj... Nekaj zrona. Bacam se u rudnik. Pa je papaja, pa je papaja, što mi nije biti jako što je. Tako, našao sam bio, a da, to sam napravio. Vidite, ljudi, kako mi je. Ništa ti bježe odavde. Evo, pa kao sam bio. Čekaj, šta? Aj stano ovdje, kako se još iša traži. Ovo, tude. To samo tu da gore ništa, da ti to gore fino. Ovo da ostavim i samo ovo. Da. E, dobro. Vidite kako je, bez ovoga, kako je samo. Meni je ljepše bez omura. E, odsad ćemo snimati epizode sa ovim Minecraftom. Preživljavanjem. Vidite, ajmo goz. Ima pojaču, on meni podo. Vidi ima nešto? E, ovdje sam, evo sad smo našli ovo. Našli smo! E, taman sam ovdje bio našao zlato. I evo sad ovdje. Etoga. Imam od... Čekaj da napravimo jednu peć.